Nastojanja preškolske ustanove Nata Veljković iz Kruševca da za oko 3.500 mališana o kojima brine obezbedi najbolje uslove za boravak i učenje, prepoznala su i resorna ministarstva kao i brojne druge ustanove i organizacije, te se kontinuirano ulažu značajna sredstva za nabavku nove opreme i uređenje vrtića. Sa zadovoljstvom ističemo i činjenicu da je i Ministarstvo pravde podržalo još jedan naš projekat za koji smo konkurisali negde u aprilu mesecu i dodeljena su sredstva prikupljena po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja. Naš projekat je usmeren ka obezbeđivanju uslova za što kvalitetniji boravak dece, naravno sve je usmereno na to, ali ovaj projekat će biti usmeren na vrtić Leptirić kod hale sportova. To je jedini vrtić gde nije bila zamenjena drvena stolarija plastičnom, tako da ćemo na celom objektu zameniti stolariju, već je raspisan tender i vrednost ovog projekta je 4.700.000 dinara. Uz ovaj projekat, čija je realizacija planirana u što kraćem roku, ustanova će realizovati još jedan značajan infrastrukturni projekat. Podsjetili bismo na još jedan projekat koji je vrlo bitan za naš grad i za našu ustanovu i koji je takođe odabran ove godine, a čiju realizaciju sufinansira Ministarstvo za brigu o porodici i demografiji zajedno sa gradom Kruševcom, 40% grad Kruševac, 60% ministarstvo. To je projekat Naše dete, naša radost za vrtić Naša radost kod Buvljaka, zamenit ćemo celokupnu krovnu konstrukciju i vrednost ovog projekta je 8,5 miliona dinara. Također sa širenjem kapaciteta vrtića pojavila se i potreba za bezbednijim dovođenjem dece u vrtić, te ova ustanova proširila kapacitete parkinga u krugu vrtića Neven. Hvala Bogu, povećava se kapacitet dece, povećava se kapacitet roditelja, zaposlenih, sve to ide onako u jednom pravom smeru, a samim tim je potrebno i obezbediti što više parking mesta. Tako da smo jedan deo prostora do DS Smita koji nije bio iskorišćen, bila je ovaj travnata površina i tu deca nisu. Deca obično idu u zadnji deo vrtića koji je spojen sa pionirskim parkom, tako da smo odlučili da napravimo nov parking prostor za naše roditelje i za naše zaposlene. Ovi projekti predstavljaju značajne investicije u poboljšanje uslova za najmlađe sugrađane, omogućavajući im kvalitetniji i sigurniji boravak u predškolskim ustanovama.